Da, želim da objavim nešto vezano za ženu koju najviše volim. Opa! Opa, svadba! Nije, debeli, svadba. Greška u koraci. Ma nemoj ti ništa da se sekiraš. Dešava se to. Pa nije prvi put da mi se desi. A koliko sam ja muškaraca vidjela koji imaju taj problem, hajde, molim te. Pa ti nisi u radnoj sobi. Ne, zašto bih bila? Ja išla da sredim frizuru, a vrata zaključana. Zaključana? Pokaži, ne. Igra sudbine. Večeras u 21. Na prvoj.